Dobar dan svima, pozdrav, evo nas, nalazimo se, kad ne reče, di sad ćemo prema kruzima, da vidimo, ćemo asfaltirat naša stranka i tu, evo vidiš kako nam je dobro, evo ukočili se, pogledaj, samo kacige im radi. Znači, ATV Experience, Livno ljudi, sve ćete imat obavijesti, to, Instagram, Facebook, Twitter i idemo! Mercedes moj onaj. I skoro. Ja isto, Genscher. Genscher. Je, jeste. Genscher. Svaka gore malo. Dobar dan. Kladovi. Deru guza. Ozbiljno. Malo smo se parkirali tu. Dakle, za sve koji ne znaju, dakle, u Livnu. ATV Experience. Dakle, ljudi, ovo morate probati. Ovo je odlično. Ovo objada, svaki Livnjak ovo mora probati. Ovo je... Ne samo Livnjak, i svi ostali koji tu, znači, ako imate želju voziti kvada, niste ga vozili. Ovo je top. I nije teško, stvarno. Gaz, kočnica i vozi. Eto, vidi. Ljudi, gotova tura. Vrhunski doživljaj. Pita jeste za kavu da odem. Eto, vidiš šta je domaćin. Znači, odeš na turu, voziš, još te kavom ponudi. Eto, vidi. Ljudi, super, ovo je bilo top. Evo, ispavaju sad. Pozdrav ekipa. Sigurno mi to. Evo, Grge, vidiš. Evo. Aj, Grga, odjaviti, aj. A šta da ti kažem, stvari, moraš suhti. Vjerujem. I tura je vrhunska, i priroda, i evo vidi, još nas dan poslužio.
Znači, 5 komada ima, podvoje, 10 ljudi. Znači, ne znam, neće vam falit ništa. Eto ga, ljudi, to je bilo to. Hvala svima. Ćao se. ATV Experience Livno. Priuštite sebi i svojim najmilijima nešto novo i upustite se u avanturu koju ćete pamtiti cijeli život. ATV Experience Livno. ATV Experience, idemo! Gas!